Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo smo, znači, novi dan. Danas sam došao sa tri štapa. Sa tri štapa i pogledajte sad ovo. Na ovaj štap imam dva direktna zrna. Evo pogledajte, ovdje sam ispod, zašto je ovdje hlad. Tako da, to je prvi. Onda drugi, jedan na dlaku. Ovo se pokazalo dobro, moja dlaka. I radi posao za sad. I treći, na dlaku, jedan stari i jedan gumeni. I to je to. Znači, zabacujem ove štapove. Na brzinu da ih pobacam. Vi, što da vam kažem, lajkujte klip, ljudi, uživajte u klipu. Možda će danas nešto biti, voda nadolazi. Nadamo se danas nekom boljem ulovu. Vidimo se na ulovima. Ćao. Ljudi, u ovom danu sam bio samo 3 sata sa 3 štapa. Tako da idem kući, nije se ništa javilo, bit će 100% ribe ovih dana. Idem kući sad, idem da editujem pravac klip, tako da imam posla preko glave, ljudi. Vidjet ćemo kad ću opet na reku, ja mislim da ću sutra. Idem sad pravac kući, a ovaj klip će se nastaviti kao drugi dan pecanja. Ćao! Evo smo, ljudi, znači drugi dan smo na Karašu, nastavljamo. U prvom delu nije bilo ništa, ali evo sad možda će biti, trze mi na plovak, moguće da će opali neki šaran. Vidim da prolaze ogromne ribe na površini, zbog temperature traže kiseonik, ima dosta uginule ribe, prolaze, mislim na sredini Karaša. Čekamo, evo ovdje pipka ga na kukuruz, ne znam šta je, možda je neka sitnija, ali vidjet ćemo. Užasno je sparno, jedva dišem, verujte mi, jedva dišem koliko je sparno. Vidimo se posle, palim kameru i snimam vam i idemo dalje u klip. Ćao! Ljudi, ja se nadam da vidite jato riba. Jato riba u ovom delu, wow. Koliko ih ima ih na stotinu. Ima ih na stotinu, ljudi, ovo se retko vidi. Da li je moguće? Da li je moguće? Pogledajte vi ovo. Pogledajte kolika je. Mala bela. Ajmo da je pustimo, znači evo je jedna mala bela riba. Ovaj mi je trzao, ima dva kukuruza na dlaci. Bio je šaran tu, nego sam prerano povukao. Nije on lepo progutao, pa 100% je zapao. Opa, za malo ljudi, da sletim ja sad uvijek. Evo smo danas na drugom mjestu, znači moram menjati mjesta dok ne napravim svoje. Znači, nahranio sam, ovdje sam zabacio dva štapa i evo, možete pogledati i ovdje. I ovdje sam zabacio dva štapa. Na kukuruzu sve, zaboravio sam kočnice. Kući sam zaboravio kočnice, tako da sam morao da koristim ovu travu kao kočnicu. Pa nema veze. Ova trava koja ne može da se pokida tek tako, to sam koristio za kočnicu. A dobro, moram se snađem kada ne ponesem. I to je to, ljudi. Pecamo, ovdje je pliće, tamo je dublje, tako da dva su na pliće, dva su na dublje štapa, tako da čekamo i u plitku i u duboko, da vidimo gdje će bolje da se javi. I to je to, ljudi, obavezno lajkujte klip, idemo do 10.000 pratioca, idemo do 1.000 lajkova, uživajte u nastavku klipa, voli vas sve za menadžer. Ćao. Evo, ljudi, babuška je na štapu, pogledajte ovo, na Kineza je udrila. Na Kineza je udrila babuška. Evo, sad ćemo da je... Nekako, pogledajte ovo, držim kameru, sad treba mi redu, visoko je, ne mogu nikako. Ali nema veze, snaći ću se nekako. Gledajte sad ovo. Evo ga. Okay.
Ljudi, lepa babuška, evo, izvadili smo na kukuruz jedno zrno udara, direktno zrno. Sa velikim mukama smo izvadili zašto ovde je previsoko ovako prosječena je obala. Tako da sam sam na pecanju i uspevam nekako sve da snimim. Jedna mi se i otkačila, to nisam ni snimio, ali nema veze, idemo dalje. Ljudi, to bi bilo to. Nema, znači ne javljaju se šarani, evo da sam već više od pola dana. Bar da se javi jedan udarac. Ništa, to mi se nije dešavalo do sad. Tako da, ne javlja se ništa. Imali smo samo jednu babušku. Videli ste, jedna mi se otkačila. Ali ne pecam babuške, nisam došao ovde da pecam babuške, došao sam da pecam šarana. Idem sad pravac kući pa ćemo nastaviti ovaj klip neki drugi dan. Ja mislim da bi to bilo okej. Ide sada drugi dan. Stigao sam na novo mesto, zabacio sam štapove, sad opet čekam, vidjet ćemo danas, šta će biti, juče bila jedna babuška sama, to je to, idemo dalje u klipu, ćao. Ljudi, sada ćete vidjeti kroz kakvu džunglu ja sad trebam da prođem, znači ovo je ne debuž. A zašto, zašto je razlog, zašto idem, zašto mi kamera prazna skroz, uspavao sam se sinoć, kasno sam legao, zaboravio sam na kameru, došao sam ovdje, tek sam sad provalio, ljudi moram da idem 5-6 km, tako do kuće, ajmo idemo ovako. Gledaj to. Ovdje je malo čistije, ovdje ću dolazim bicikli. Ovdje ću ovdje bicikli, nije od toliko strašno, nego samo u tom delu, tu gdje je 10 metara. Išao sam da proveravam mjesto, znači ljudi, sad, svaki put. Kada budem, sad dolazim ovih dana i svaki dan menjam drugo mjesto. Jer tražim ono odgovarajuće. Koje će mi se svidjeti za oko i koje će mi se svidjeti za pecanje. Znači da da rezultat u nekih sat, sat i po vremena pecanja na tom mjestu. Sad će mi se isključiti kamera, ljudi, moram da idem. Vidimo se. Pozdrav od menadžera. A, plaši se. Evo ljudi, sada ste imali priliku da vidite, snimio sam vam labudove. Znači, videli ste male i velike. Nešto je lepo da vidite snimcima. Ne mora non stop samo riba, riba, pecanje, nešto drugo da snimam. Nije ovaj kanal samo ribolovački. Snimamo sav sadržaj i sav kontent. Inače smo u tom. Tek ćete vidjeti zimi šta će sve biti. Evo ide sad neki traktor, čujemo se posle. Uživajte u nastavku klipa. Ljudi, evo ih labudovi, sad ću da ih nahranim. Gledajte sad ovo. Pogledajte. Da im bacimo još. Ajmo još da im damo. Ako neće šaran da jede, labudovi jede. Gledajte to. Ako neće šaran, oni hoće. Da mene napadne. Ja ga hranim, on hoće mene napadalo. Da vi vidite ovo. Ovi su još mali, ali porašte, vidite da brzo rastu. Znači da ima dosta kedera, da se dobro hrane. Čim su u liku? Znači, do skoro nisu bili tolike, bio sam ja ovdje, vidio sam da su bili dosta manje. Ali evo sad, kako pričam, tako me mužek upozorava da ću da dobijem zlatine. Znači, napušću me, izujedeću me ovdje, labudu. Palite like, vidite kako ja kadrove vama priuštim, da vi pogledate. Znači, ovo nema nigde. 6 labudova malih i 2 velika. Ovo se ne vidje svaki dan, ali pogledajte njega koliki je samo. I ogroman, i baš su mu debele noge. Ovo je ženka, ono je mužek.
To je to ljudi, u ovom klipu ako ne bude bilo ribe, zbacit ću ovaj klip bez ribe. Zašto ne? Tako da, moj kanal se ne zasniva samo na pecanj, nego u svemu i svačemu. Kao što ste imali prilike da vidite u prethodnim videoklipovima, znači. Nego sada sam poboljšao kontent i edit klipova, tako da ulažem više vremena i truda. Po jedin klip ulažem po 5-6 sati, čak nekad i do 11, zavisi koliko je klip dugačak. Podržite me, opalite like, zapratite me, idemo do 10.000, to je to. Ljudi, vidimo se, uživajte u nastavku klipa. Ćao. Sada se nalazimo na drugom mjestu. Isto je okruglica, ali drugo mjesto. Sada gađam banak s ove strane, sa dva štapa, a i sa one. Zašto tu ovamo i tamo je banak u tim ćoškovima. Tako da tu tražimo, u toj dubini tražimo šarana. Znači, testiram, mijenjam mjesta. Nema veze što sam ono hranio. Znam šta radim, polako. Samo vidjet ćete vi sve u sljedećim klipovima. Sad kreće zabacivanje. Tri zrna sam stavio, čisto da probam. Znači, sve moguće, sve se dešava. Tako da stavio sam tri zrna, mada nikad ga nisam pecao tako. Onda, jedno zrno, direktno. To su ova dva. Znači, to su ova dva štapa. Ista kombinacija je tako i s ove strane. Sad ćete vidjeti, sve je isto. Vidite ovo, a ovdje je dva zrna. Znači, na dlaci. I dva zrna direktno. Slobodna udica da može da se zakači lepo. I to je to ljudi, zabacujemo. Vi opalite like, nadamo se da naš aksu gre. Nekom većem. Dulo menadžer mu traži mjesto. Na koje mjesto će to biti. Kad će udiriti, to ne znam. To je to ljudi, zabacili smo, sad možemo da čekamo. Uživamo i čekamo, nadamo se najbolje. Evo, ovi su ovdje zabačeni. Oni samo zabačeni, tako da se čeka šak. Najjači smo. Idemo dalje, nastavljamo klip posle. Ljudi, još nešto, evo, znači AVP kesa zakačena je zudicu i nju sad bacamo. I ona će se rastvoriti u vodi, ona se rastvara i ostaje kukuruz kod mamca, dok ga voda ne odnese. I to je to, zabacujemo, a vi lajkujte klip, pogledajte još jednom. Evo imam spremno još jednu imam spremno za drugi štap. I to je to. Vidimo se posle, uživajte u nastavku klipa, ljudi, ćao. Evo, stigli smo na pecanje. Stigli smo na neko naše staro mjesto gdje nismo dugo bili, gdje nismo dugo snimali i nema ljudi, ovdje je sva sreća. Pogledajte ovo, 4 šećerca na dlaci. Idemo, zabacujemo redom sve štapove, vi uživate u nastavku klipa kao i obično. Imam danas 4 štapa, zabacit ćemo, čekat ćemo šarana, malo popodne je kiša, tako da moramo da požurimo, da iskoristimo maksimalno vrijeme. Tako da ljudi, zabacujemo štapove. Sljedeće je ovaj mali Kinez, sjećate se Kineza, mislim ovo je novi Kinez, mislim drugi Kinez, imam 10 Kineza takvih pa, kad im se nešto desi ja ih promijenim. Evo pogledajte ovo, dva direktna zrna na udici i to zabacujemo. E sad ovaj novi štap što su mi poklonili, na njega ćemo isto staviti šećerac. Zašto? Ovo mjesto je više za šećerac, znači šaran ovdje se više pokazao, bolje se pokazao na šećerac nego na običan kukuruz. Ista priča, dva direktna zrna, zabacujem. I ovdje na dlaci tri zrna, ali stara, sa prošlog pecanja i tako ih bacam. Jer na to mi se bilo javilo na tamišu nešto veliko, na ovako. Znači prestojalo je jedno 5 dana ovako i ja zabacio i ono dođe. Tako da sad ćemo ovdje probati da zabacimo. Ljudi, ne vredi, ne može, neće ništa, idem kući, probat ćemo neki drugi dan, ne vredi, ne može duvo i vetar, neće ni da pipne što je za čudo, šećerac, neće ni da trzne, bar babuška neka ili bela, ali to su sve sistemi za šarno, trebalo bi da se javi neka bela riba. Tako da, vidimo se u nekom narednom danu, ćao. Ljudi, evo me, stigao sam na tamišu, pogledajte ovo vruće, znači, strava, ovaj klip se nastavlja. Sad sam došao, pecam šarana, voda je opala 2 metra. Verovali vi to ili ne, pogledajte ovo. Voda je bila skoro do gore. 2 metra je voda opala, tako da... To je ekstra. Samo još čekamo
da opali šakt. Ovo je idealno mjesto i pozicija za njega. Tu je granja sa strane, mi ga pecamo u sredinu i to je to. Mora da se javi nešto, mora. Ljudi, dok čekam šarana, zanimat ću se s ovim sitima, pecat ću ih na plovak. Evo vidite, mala trojemperkica, puštamo. Čuli ste kako je bučni. To je to ljudi, vidimo se posle. Znači, zanimamo se, pecamo ovako za sad, a posle će biti valjda nešto krupnije. Evo, pecamo na 3 dubinjaka i plovak. I sad imamo ovi što pišu u komentarima, a pecaš na 4 štapa. Ne pecam na 4 nego pecam na 5. Evo, sad ću vam pokažem još jedan. Ne pecam na 4 nego pecam na 5, evo. Evo, znači, evo ga još jedan, znači, evo ga ovdje, čeka za šarano, znači na 5 štapa pecam. Eto, sad, drago, imam drago. Dobro, nema veze. Nego, mogu pecam koliko hoću, ja pustim ribu sve jedno i tako da me boli uvo. Pišite šta hoćete. I na plovak sam stavio žito, znači na žito se ne javlja ništa, za sad tražim babuško na žito, nisam punog lista, znači samo imam ove žitarice i to je to. Znači ljudi, da vam prijavim, vidite onaj štap tamo, premjestio sam ga, bio je tamo, premjestio sam ga ovam, samo što sam ga premjestio i vadim ovaj da promenim ovo kad je opalio. Ljudi, imam, stavio sam ovu kočnicu ovako, stavim da mi ne bi luku u vodu. On je krenuo da ga savije i da ga lupa ovako. Ja dok sam ostavio kameru, dok sam lupio kontra, on se otkače. Tu je kukuruz, šećerac na dlaci. Tako da vam odmah prijavim, znači gubitak ribe. Znači bio je šaran, izgubio sam ga. I sad ne znam šta da radim. Znači promijenio sam sada, ova tri su na šećerac, ovaj vamo nije i to je to. Čekamo, ono, smorio sam se baš, ali ima nade, još je rano ljudi, još je oko 9-10 sati. I sami znate šta je bilo opet, nema ništa. Mislim, moram da idem, doći ću, probat ću da se organizujem sa drugovima da dođem na kampovanje na 2 dana. Znači, izvidio sam situaciju, kakva je voda i sve. Imao sam udarac, ono, baš dobar udarac, savio je loš štap. Dok sam ja spremao kameru, dok sam ja došao do štapa, ovdje sve. I to je to. Znači, očekujte da ćemo doći na kampovanje ovdje. Sad, ne znam to da li će biti ovaj klip ili sljedeći, ali vidimo se u nastavku klipa. Ćao! Ljudi, i evo nas, znači upalili smo vatru, pogledajte kako puče. Šefovski u hotelji, pogledajte ovo. Uživamo, znači čekamo. Ništa se ne dešava za sad, nismo imali uopšte udarac, tako da ne znamo šta da očekujemo za večeras. Zašto šarana smo slabo pecali noću ili smo zaspali toku noći, ali sad nećemo spavati uopšte. Tako da ga čekamo do ujutru. A izgoreću, ljudi! Izgoreću zbog. Lajkujte svi klip da ne izgorim i upalite subscribe. Da gori kao ova vatra bre, ajde idemo na 10k, idemo na 10k ljudi, čekamo šaksa. Ljudi, dobro jutro. Dobro jutro, svanulo. Znači, svanulo, ništa se nije javilo, ne mogu da veram, znači, nije da trzne preko noći. Da li je moguće se ne javljen preko noći šaran? Prezabacio sam opet štapove, zabacio sam ih opet, mamci su tu, ništa nije čapkano. Onaj zadnji, što je bio za smuđa, njega sam prebacio isto za šarana, zašto ne javlja se na filet, ništa. Čekao sam ga, znači, baš sam ga čekao na celu noć, na filet od babuške. I to lepi komadi fileta. Su bili na udici i ništa se nije javilo. Ne znam, nema ni smuđa, nije se ni javio ni som. Jednostavno, nije dan za njega, a i treba da se nađe. A mislim, ovdje je dubina, ljudi, ovdje je dubina 6-7 metara. Vidjet ćemo danas dok ćemo ostati, možda ćemo ostati tako do 9-10. Zavisi, ako se javi šaran, može da nas zadrži. Tako da, vidimo se u nastavku klipa. Opalite like, ljudi. Ćao!
tako da ljudi, evo ga, da završimo klip u sobi, tako da ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte, pretplatite se na kanal, zapratite me na Instagramu dušanđorić.98, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Voli vas vaš menadžer, a do sljedećeg viđenja. Ćao.